vas oglas u novinama kojima ste rekli da imate ove američke preparate za gubljenje kilaže u stvari. Da. Recite mi kako, na koji način bi to moglo da se proveri kako to radi, zašto se gubi baš toliko kilograma, kako to... Znate šta, toliko kilograma se gubi jedino ako se stvarno striktno pridržava uputstva. Inače može i manje, nije to problem. Da. To je američki preparat, ne znam koliko, da li znate o... Pa znam, ja sam Amerikanac, poreklom, mislim, tamo sam bio, ali međutim ja to tamo... Herbalife firma. Kako? Herbalife. Nisam čuo za to. Pa dobro, mi to nabavljamo direktno. Je to severnoamerički ili južnoamerički aparat? Ne, severnoamerički. Jer ako je latinsko-američki, onda sigurno i na latinskom piše nešto kako se zove. Ne, engleski je, ima i uputstvo na engleskom, ima na srpskom, nema problema. Mislim, proverena je firma, imamo sad propagandni materijal. Aha. I dosta imamo ljudi koji su to koristili. Nije se desilo da nekome nije uspelo. Sve zavisnosti koliko žele, znate. Sad ne znam koliko bi recimo vama trebalo da skinete kilograma. Pa znate kako, ja sam vrlo ovako u jednoj nezgodnoj situaciji, jer ja sam visok 170, razumete, a imam 154 kilograma. I to je dosta ovako prilična jedna težina. Mnogo. Tako da meni tih 15 kila ništa ne znači. Pa znate šta, onda bi moralo ovako kontinuirano. Inače to je dijeta na bazi bilja, razumete, i sam naziv Herbalife je ima to. Znači, znam, to na američkom znači... to je znači dijeta na američkom. Herbalife je ta vrsta na američkom jedna dijeta jedna. Jel? Da, dobro, to je na bazi bilja, bez proteini, uglavnom bez hormona, znate, tako da je to stvarno ne može da bude štetno. Pa ne da vam kažem, to ja nisam religiozan i ti hormoni, to meni, ja ne pripadam uopšte tome, to tu zajednica, ima u Americi puno tih zajednica religijskih, ne, to me ne zanima, nego ja mislim ako mislite da bi to moglo da se usavrši, da se ja prihvatim toga, jer znate, mnogo je kilograma i ako se ja prihvatim toga da se smrčam, onda ne mogu posle da odustane pa da pređem na nešto drugo, jer može da dođe do jednog poremećaja u okviru organizma. Razumem šta vas brine, nema razloga za brigu, to je jedan preparat u vidu praška na bazi proteina koji se muti u mleku ili vodi i zamenjuje 2 obroka dnevno. Vidite, ja sam alergičan na mleko. Pa onda u vodi, jedno. Pa boga mi, voda mi onako ostavlja neke oste, onako pomalo mora da prokuva se to i tako. Pa ne znam kako, ali je to takav je princip i to zamenjuje 2 obroka. Znači, 2 obroka. 2 obroka. Ali ja jedem jednom dnevno, pravo da vam kažem, zato sam se ovoliko i ugojio. Pa ne mogu. Ali obilno, jako obilno. Mislim da vam to ne valja. Pa znam šta ja kad imam rekao šta pojedem, to je čudo jedno. Bolje bi vam bilo da jedete nekoliko puta na dan pa manje nego tako, to ništa nije dobro. Da mislite, ja kad bi jeo nekoliko puta na dan, ja bi imao 250 kila. Ali malo. Pa malo, znate šta, to je relativna stvar, ono što je vama malo, to ja i ne računam u hranu. Jedna jabuka i parče hleba, recimo. Gajbu jabuka ja pojedem. Jedna jabuka. Ne, ja gajbu pojedem. Možete da mislite, kad to pomešam... Onda ne vredi da držite... Pa ne, kako ne vredi? Pa mislim da ne možete s tim. A čekajte, koliko toga treba da se uzima tog pravi? To je od mjesec dana. Od mjesec dana. Znači ja mjesec dana ne mogu da jedem to što inače jedem, jel? Ne vredi, mislim, ako uopšte ne mislite da se odreknete tako obilnog obroka, onda nemojte ni počinjati da mršate. Treba imati dosta dobru želju i volju. A ja imam želju, ali nemam živce, pravo da vam kažem, jer to potrebno ovako da se sedne i da se smrša, boga mi jedno popodne, da se odvoji, boga mi dobro. Onako da se na neki način čovjek, da se onako figurativno izradim, da se na neki način čovjek šta sam zaboravio šta se to da kažem. Dobro, nije važno. Hoću da kažem da taj prašak taj. To je prašak, to je hrana. Koliko su te posude, od koliko ja mogu toga da uzmem? Ma to vam je jako malo, ako vi toliko konzumirate ogromnu količinu hrane, onda vam je, to je oko 2,5 deci za jedan obrok, ništa više. Ne, ja imam 2 dece samo, pa zašto bi deci davao to? Mene ne razumete. Nego? 2 decilitra. A 2 decilitra? Da. To je jedna čaša, onako kvapam. Čaša, jedna to... Znači napunim čašu praškom i to kako sad se popija, ako je sam alergičan na to mleko i ta voda? Pa ne znam, onda morate neki drugi znači neki drugi preparat, ovo se ramuti u mleku ili vodi, znači kako vam odgovara. I popijem i onda smršam za čas, ili koliko to traje onda. Onda ne smijem ništa da jedem, jel?
Pa ne jedete ništa do sljedećeg obroka, onda opet to ili jedan obrok normalan, ali normalan, ne takav kakav vi pričate, to onda ništa ne vredi. Pa čekajte polako, nemojte, znači ja nenormalan sam. Pa ako jedete toliku količinu hrane, onda je nenormalno, sigurno. Pa nemojmo tako, znate šta, ja sam se javio na ovaj oglas, da lepo pričamo. Ja sam vrlo rado na usluzi, ali... Nemojmo vređanje, molim vas, nemojte tako, ja sam jako osjetljiv na svoj izgled. I ja sam pa ja ne znam jedan kako kompleks. Izgledite, ja vas ne vređam. Pa možete misliti kako izgledam kad sam visok 170, ja 154 kg. Ajte, molim vas, gospođo, pa nemojte me... Pa nemojte se onda ljutiti. Pa nemojte, molim vas, ja sam osjetljiv. Da objasnim. Pa dobro, ja vam pričam da sam osjetljiv čovjek, ja sam neženja jedan. Vam 34 godine, vidite kako govorim, zubi su mi ispali od te hrane, to je užas. Ja ne mogu da vam objasnim, ja želim da nekako to spasim za sebe, da te nekako skinem tih višak od, ne znam koliko, 80 kg, ali kako? Nema načina, ja samo zovem te ljude, svi mi govore za neke preparate, za neku vodu, mlijeko, ja ne mogu, ne smijem to da jedem, razumete? Pa znate šta, moj vam je savjet da se vi prijavite ima to dijetetski centar Ne mogu da uđem, gospođo, ne mogu da uđem na vrata, tamo bio sam. To je jako široko, verujte, ne mogu da, neprijatna je situacija, zamislite da vi imate, koliko ste visoki, evo, zamislite. Skoro kao vi. Pa vidite, zamislite da koliko imate, sigurno 50 kg. 56. Pa zamislite imate još 100 preko toga. Pa ne mogu ni da zamislim. Pa evo ja mogu, da ću probam da zamislim. Evo da vam kažem, i zamislite sad kad vi treba da uđete negdje. To je problem, molim vas, gospodin. Ne, ali to je, vaš problem je jako veliki. Mislim da ova dijeta ne bi vam pomogla, zbog toga vam govorim da je to bolje da se savjetujete sa lekarom koji je za to specijalističan. Da li vi znate, obzirom, dobro, jasno, da li vi imate neke lekare na raspolaganju u koje bi ja mogao da se obratim, jer pošto vi vidim se bavite time? Pa bavim se da bome... Jer vi imate neke dozvole za to, jer se vi aktuelno bavite time ili honorarno ili kako ide to? Pa to dobro, to nije bitno, imamo dozvole, nije to problem. Problem je u tome što ja vam govorim da želim da pomognem onima kojima se može pomoći, a to je maksimum 15 kila. Ovo vama treba mnogo više skinuti, to je za dijetetičara, za lekara koji se time bavi. Tu ne vrede preparati puno. Ali ja sam išao, ja sam se dopisivao, ja sam u Americi pokušavao, ali digli ruke lekari. Znate, kaže, to je ubi Bože, jer ja ne mogu da ispoštujem to, znate. Ja najviše jedan dan, 2 dana izdržim i to mene ubije glad posle, ja to ne mogu. Znam, pa to je jako teško. Pa užas je, to je užas, znate, to kad vi naviknete na tu gajbu jabuka, znate vi šta je to od hrane. Ja ne mogu novčano da izdržim to. To su u pitanju ogromne količine hrane, znate, to je hleb, to su vekne hleba, to su, ja to sve pojedem, odem da kupim i pojedem do kuće, ako mi verujete, gospođo draga. I onda nemam, gubete mnogo para. Koliko je cena toga vašeg preparata? 2200 dinara. Eto, vidite. A koliko je pakovanje? Pa za mjesec dana imate. To za normalne mjesec dana, ja to pojedem da popodne. Pa ne može, onda ćete se ugojiti, ja vama to i govorim. Pa kako da se ugojimo kad je dijetalni preparat? Pa ako ga koristite i jedete usput ostalo, onda ne može, onda može da sasvim suprotan efekat. A recimo ako bi jeo samo to? I kažem vam, ako se pridržavate striktno, tako može da prođe. I to zavisi sad od vaših godina, od svega ostalog, da li... 34 godine. Pa to nije mnogo, onda može, ima nade da se to skine, ali to dosta sporo ide, ako je tako veliko. A šta znate, kako mislite da se to odražava na tu paradentozu koja meni